akcija je, mogu da kažem slobodno, jedina od akcija Kola Srpske cesara iz okvira kulturno-prosvetne aktivnosti kola, s obzirom da je najveći deo aktivnosti kola usmeren na pomoć bolesnoj deci, pomoć siromašnima, izbeglicama i tako dalje. Zato volimo da se malo radujemo sa onima koji su uspešni, koji su dobri. Ove godine je malo teže bilo obezbediti nešto malo više poklona za njih, ali ostali smo pri tome da novčani deo priloga, odnosno nagrade koje im dajemo, ne smanjujemo od 5.000. To znači oni će dobiti 5.000 u novcu. A od poklona ćemo im dati knjigu, daćemo im evo ovo sada što se pakuje, Generali osiguranje nam je obezbedilo nešto za nešto poklone za njih. Onda evo torbice u kojima će pakovati, u kojima smo spakovali ove poklone koji su štampani sa našim logom, poklon privatne firme Nesk. Onda muzej nam je poklonio knjige iz našeg zavičaja i eto, Generali nešto iz svoga suptimana, ja i ne znam šta je to. Drago nam je da još uvek možemo, bar novčani deo nagrade da obezbedimo, ali kažem, sve je teže zato što sve više ima bolesne dece, svi skoro najveći broj ljudi i najveći broj organizacija se fokusira na pomoć toj kategoriji, ali eto, mi smo uspeli da se i ove godine radujemo sa najboljima, odnosno da budemo u društvu najboljih. Sada ćemo malo biti na odmoru do pred kraj leta, znači do pred kraja avgusta, a onda prva, da tako kažem, je početak školske godine, gde se nalazimo deci koja ne mogu da obezbede eventualno svoje udžbenike, školski pribor i slično. I posle toga slava, kola, mala gospodina i najveća akcija naša koja je usmerena za bolesnu decu i od teških bolesti jeste akcija za materice koja se organizuje krajem godine. Između toga su sve neke manje akcije koje normalno se organizuju vrlo često.